Dakle, danas je 11. septembar, ponovo viđem na starim adresama u Karavukovu monstruozna zostanja pasa, kao što je Sime Pogačarevića 29, Svetog Save 9, 11 u Kavezu, 9 na Lančicu od oko metar, videli ste dokazne snimke, mnogobrojne. Dalje je Svetog Save 79, 15 u Kavezu, da ne nabrijem, dakle da, Dunavska 70, ajde još neke da nabrijem ključne. Onda ovoga Vuka Karadžića 35, Vučijek u Kavezu, Vuka Karadžića 20, dva psa u Kavezu, tu nemam snimaka, ali mogu ga imati kad god želim. To traje isto jako dugo, i tako dalje, i tako dalje, dakle, stare adrese, Karavukovo. A u kriminalni tužioci misle da to ih ne dotiče, je opakao pasa, i čak naprotiv, videli ste Jadranka Dedić, onda meni je Plavšić usmeno rekao, onda odgovori pismeni da to nije zostanje pasa. Dakle, narod stavlja u zabludu, dozvoljavajući mi, odobravajući da čini niz teških krivičnih dela. Ali ja sam spreman za ovu priču, kao što sam već rekao, da dam život. Takav sam čovjek, prosto. Ne želim da se to krivično delo traje, želim da se procesuira, da se spreči. I ići ću do samog kraja. E sad, da li će oni ostati tu pošteđeni, tužioci, iskreno, ne verujem. O tome će pisati malo ozbiljnije, verovatno, istorija. Ja sam siguran da neće ostati pošteđeni. Naravno, ovaj monstrum da se... Ja, vamo idemo, da se procesuira. Koji je pokušao ubistvo 16. marta. Dakle, sve će to morati da dođe na svoje, na ovaj ili onaj način. I kad tad. A on neće to još dugo da traje, evo. Mada pakao sa psima možda i hoće, jer narod, nažalost, je duboko mentalno bolestan i poremećen. Pa, te je takva je vlast, kako u tužilaštvu, tako i na vrhu, Vučić i ekipica, Dolovac, Zagorka i tako dalje. Sve to ista krimi ekipa, bagra koja se podržava. I ovaj narod zaluđuje, dozvoljava mu neka krivična dela, jer lakše se upravlja takim narodom, jel, koji je spreman na sve, koji je zao, kvaran, tako dalje. Evo kažem, ja ću do svoje pravde doći, na ovaj ili na onaj način, ali nećete ostati pošteđeni, jer ste vi ovde odgovorni.